Žalili ste se da ne možete neke lekove da nađete u apotekama, posebno se tu pominju fraksiparin, aspirin i neki antibiotici kao što je Levoxa. Pokušat ćemo da ispitamo o čemu se radi. Ima zastoja, naravno, jer je mnogo onih koji sada imaju potrebu za tom terapijom, ali ima i onih koji pokušavaju na sve načine da dođu do lekova unapred. Iz Apoteke Beograd kažu da postoje zamene i da će svi pacijenti biti zbrinuti. Moj gost se upravo u svom važnom naučnom radu bavio temom procene rizika za vreme nestašica. I on u njegovoj klinici, već, odnosno institutu, već treći put se suočava sa rešavanjem situacije da bolnica postaje COVID bolnica u roku od nekoliko dana i da potpuno menja svoju delatnost, da tako kažemo. Ne ono osnovno, brinu o ljudima svakako, ali Institut za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica kao COVID bolnica treći put, potpuno drugačije organizacije rada. Sa mnom u studiju je načelnik odeljenja za farmaceutsku zdravstvenu delatnost na Banjici, Nenad Miljković. Dobro jutro, hvala što ste tu. Vi ste farmaceut, a pitamo vas za COVID situaciju. Verujem da nikad u pripremi i u dosadašnjoj karijeri niste mogli da očekujete ovo što se sada globalno dešava. Treći put COVID bolnica, kako funkcionišete? Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Pa šta da vam kažem, mi smo potpuno neočekivano ušli u prvi put, pa onda drugi put, pa sad već i treći put. I stvarno je žalosno što mnogi pacijenti širom naše zemlje ne mogu da imaju pristup ortopedskim uslugama i naši hiruzi ne mogu normalno da obavljaju svoju funkciju zato što moramo da pomažemo COVID pacijentima. To je jak udarac na zdravlje naših ljudi zato što smo mi regionalni centar i zaista teško je za zemlju kada izgubite ortopediju i zato smo apelovali i naš direktor u nekoliko navrata da poštujemo ove mere epidemiološke da bismo sačuvali Banjicu za ortopedske pacijente. Ja kao bolnički klinički farmaceut već godinama radim sa kolegama iz Evrope na tome kako obezbediti kontinuitet terapije pacijentu čak i kada nastupi nestašica, što se sad pokazalo da je od izuzetnog značaja zato što nestašice nisu nešto što samo pogađa Srbiju, već globalno kako Evropu, Ameriku, Australiju i Kanadu. Ono što mogu da kažem da naš istraživački rad koji se sada popularizuje zbog trenutne situacije pokazuje da je potrebno biti spreman za nestašicu, odnosno proceniti unapred zdravstvene rizike koji mogu da nastupe. Ali niko nije očekivao koronu. U tome je stvar. Kako da se spremimo za ovo? Jedan od aspekata je da morate da budete spremni makar za kritične lekove. Kada govorimo o kritičnim lekovima, to su pre svega antibiotici, lekovi koji se koriste u jedinicama intenzivne nege, opioidni analgetici. Znači, morate uvek da budete spremni za ovakvu situaciju. A kada se čak i desi ovakva situacija, onda je jako bitno da budete u kontaktu sa svojim lekarom i farmaceutom. Naš tim na Institutu za ortopediju Banjica zaista fantastično funkcioniše. Mi imamo jako dobru saradnju sa medicinskim, farmaceutskim tehničarima i lekarima i onda praktično rešavate situaciju u trenutku kad se desi. Šta to znači? Jel vi na Banjici, sad mislim, znam da je to strateški bitno pitanje, neću vas pitati koliko imate kutija, čega god, Levoxa ili čega god, ali jel imate vi sada dovoljno da se ne desi situacija da za sat vremena ili večeras ili sutra ujutru vaši ljudi kažu nema, načelniče, nema lekova? Jel može to da bude? Apsolutno, mi kontrolišemo situaciju i mi se bavimo upravljanjem nestašicama već godinama unazad, pošto mnogi ljudi ni ne znaju da se one dese. Znate, u bolnici većina ljudi misli da rade samo lekari i medicinske sestre i tehničari. U svakoj bolnici imate i farmaceuta. E, taj farmaceut i timovi farmaceuta, nas je u Srbiji samo 200 na 65 bolnica, oni svaki dan rade sa lekarima i sestrama da se prevaziđu nestašice. 200 farmaceuta radi u samo u srpskim bolnicama. 200 bolničkih farmaceuta je u celoj Srbiji. 200. Vi ste, uprkos tome što ste u vanrednom stanju, evo, 10 meseci skoro, uspeli i da radite istraživački i naučno i da budete čak, što je na ponos Srbiji, finalista na ovogodišnjem velikom konkursu međunarodnih Medis nagrada. I svi su vas pohvalili zato što ste nekako anticipirali šta će biti ključna tema. Globalno, niste pobedili, ali biti finalista u konkurenciji kolega iz cele Evrope je velika stvar.
Šta vam to znači? Šta znači uopšte za vaše istraživanje dalje? Dobijete neku novu šansu, više se čuje za vas. Prepoznaju vas. Kako da ne? Ovo je prilika, znate, kada sprovodite istraživanje, vi radite mesecima, nekada godinama sa kolegama i vrlo često tvoje istraživanje ne dobije efekat. Znači, kada vas neko nominuje, kada uđete u finale, ljudi mogu da vide šta ste vi zapravo radili. Posebno kada istraživanje ima ovakve kliničke implikacije, kao što je procena zdravstvenih rizika u nestašicama. Ja mogu da kažem da je to velika čast, posebno što sam ja jedini praktično prošao iz Srbije u taj krug. Međutim, ono što je mnogo značajnije je što ovo pomaže popularizaciji naučnog istraživanja, a ne estradizaciji. Sada smo skloni tome da posebno kada je pažnja opšte javnosti usmerena i na vakcine, vidimo koliko je bitno da se nauka, naučno istraživanje, posebno sa kliničkim uticajem na zdravlje ljudi, sagleda iz pravilnog aspekta. Znači, ova nominacija i ulazak u finale pomaže da ukažem svim kolegama koliko je važno da budemo spremni za neku novu nestašicu i koliko je bitno da uspešno rešimo one nestašice koje nastanu sad. Da, ja sam gledala deo dodele, to je bilo kao virtualna dodela Oscara. Vi ste se svi uključivali preko video poziva i bilo je lepo čuti da je Srbija u toj konkurenciji, jer Medis jeste najveća regionalna medicinska nagrada, odnosno medicinsko-farmaceutska. Šta sad dalje? Mislim, vi ne možete da predvidite, naravno, šta će biti sa koronom. Ne može niko živi na svetu. Koliko još snage imate da budete u ovom režimu? Moramo da nađemo snage, jer smo mi zdravstveni radnici i to je naš poziv, zato smo i tu da pomognemo našim pacijentima. Ja smatram da će ovo finale za Medis nagradu pomoći da naše istraživanje uđe u neku follow-up fazu ili da popularno kažem nastavak, zato što su mnoge kolege iz Evrope sa kojima smo radili, zapravo mi smo sproveli tu 6 bolnica u Evropi, izrazile želju da se isprati efekat istraživanja. Zašto? Zato što mi želimo da vidimo da li može da se unapredi način upravljanja nestašicama i zamenom terapije u svakoj od tih zemalja. Znači, idemo dalje. Idemo dalje i sa istraživanjima i kliničkom praksom i nadam se da će naša ortopedija uskoro da se vrati u ortopedski režim. Sebi, da. Pa, vi sad idete na institut. Kako da ne, da. I koliko radite dnevno? Mi radimo svih 7 dana u nedelji. Vi lično? Koliko sati provodite na poslu? Na raspolaganju smo, pa ako treba, ceo dan. Znači, svaki dan. To je čitav tim farmaceuta i tehničara, znači ne mogu ja sve vreme tu da budem, ali ako ja izađem, kao što sam sad izašao, tu su druge kolege farmaceuta i tehničari, tako da moramo da radimo svaki dan i da budemo na servisu našim lekarima i sestrama. Mnogo, mnogo vam hvala za sve što radite. Posebno hvala što ste došli kod nas jutros. Hvala što ste tako dobro predstavljali Srbiju na Medis nagradama i nadam se stvarno da ćemo mi biti makar toliko pametni da nosimo maske za početak, a onda da vama što manje problema pravimo i kad budemo pacijenti. Jer kažu da ćemo manje više svi u nekom trenutku dobiti koronu, pa da pokušamo da vas ne opterećujemo mnogo sad u ovom trenutku. Hvala mnogo.